u Kruševcu održan prvi pravoslavni alternativni muzički festival i rekli bismo najveći krivac naš sugrađanin, veroučitelj u Politehničkoj školi u Kruševcu. Reći ćemo ovom prilikom, koristimo priliku, to je omaž i našem kolegi Miladinoviću, njegov sin Ivan Miladinović. Znači, nastavili smo negde u duhovnom i pesničkom i muzičkom pravcu, onako kako i naš kolega Dadi, poznati kruševački pesnik, pisao, evo njegovog sina u nekom drugom savremenijem ruhu i kao nastavnik okuplja mlade muzičke talente i sviraju na neki drugačiji način pravoslavnu duhovnu muziku. Ja ću toliko u uvodu, a njima prepuštam mikrofon da nam kažu kako su došli na ideju da stvore ovakav jedan festival, koje su to numere svirali i šta će raditi u budućnosti. Sa nama ovoga puta Ivan Miladinović i Nikola Mitrović. Dobro jutro, glumci, Bog pomogao i vama. Kažite nam, uz Zamajcu ili Zamajcu, kako bi mi rekli ovde, održan je taj prvi pravoslavni alternativni muzički festival. O čemu se zapravo radi? Pa ideja postoji već oko 20 godina. To ideja začeta u umu, recimo, moj kolega Nikola Mijović iz Beograda, koji je isto teolog i zastavnik u crkvi, znači služi u armiji, kao verski službenik, teolog je, i mi smo tu još kao studenti imali zamisao da napravimo pravoslavni rock festival, rock koncert. I ta ideja je zaživjela, posle dugo vremena. Ja recimo pravim i sad ovaj humanitarni festival Vera, nada, ljubav koji se održava zimi, a ovo je prvi pravoslavni alternativni muzički festival koji okuplja ljude na alternativnoj sceni, zamisao da okuplja ljude širom Srbije, da to ide kao karavan kroz Srbiju, da se svira po svim gradovima i da to zaživi, da se to omasovi, da se prikupe ljudi, bendovi koji su vezani za hrišćansku tematiku, za pravoslavnu, koji imaju taj prefiks hrišćanski, ili bendovi ili izvođači, umetnici koji se bavi pozitivnim mislima, pozitivnim tekstovima, pozitivnim rečima, pozitivnom energijom, tako da hteli smo prvo da bude pravoslavni rock festival, ali onda je Nikola došao na divnu ideju da ne ograničavamo samo na rock and roll, nego da to bude i šireg aspekta, da dođu ljudi iz drugih muzičkih pravaca, ali opet nešto vezano za alternativnu scenu, nešto drugačije da bude. Evo da damo priliku da nam, Nikola, jesi prvi put u nekom studiju, ovo je doduše improvizovan studio, ali potpuno isti, samo što je na otvorenom. Pa bio sam par puta pre Nerteka, nije mi prvi put. Nije prvi put, onda nas i poznaješ, možda druge kolege. Kaže nam otkuda tvoja ljubav ka ovom pravcu muzike, verujem da pre te muzike nekako mora da se nosi neka duhovnost i vera i u srcu i u tvojim mislima. Pa ja sam još od malena sam sa majkom redovno išao u crkvu na službe i od uvek imam ljubav i veru u Boga u sebi. A moj drug Strahinja, pevač, on je došao ideju da napravimo taj pravoslavni metal band, zovemo se Stavros po krstu na grčkom. I počelo je tako i onda nas je Ivan pozvao da sviramo na tom festivalu u Zamajcu, Vera, ljubav, nada, i tako smo počeli sa koncertima i sada evo i na ovom i nadam se na mnogim drugim festivalima. Dobro, a koja je tvoja omiljena numera, mislim, koja je ono u stvari vaša obeležje, vaš brend? Pa imamo jednu pesmu za koju smo najviše zahvalni svi zajedno. Zove se Molitva časnom krstu. Dobili smo blagoslov od vladike da je sviramo, da iskoristimo tekst od molitve u pesmi i to nam je prva pesma i pesma koju najviše sviramo i najviše volimo.
Dobro, što se tiče note i kompozicije, to je najverovatnije onaj muzički deo benda i ljudi koji su talentovani za muziku, ali kada se tiče tekstova, da li radite osim tog teksta koji je deo pesme od molitvi, da li neko piše nešto od tekstova, neka vaša osjećanja, da se to pretoči u neku kompoziciju posle, koja je i teški, laki rock, rekli bismo, a? Pa počnemo uvek sa kompozicijom, odnosno sa muzičkim delom i onda gledamo da uklopimo neki tekst koji se bavi nekim hrišćanskim temama ili nekim problemima u društvu sada. I to zajedno, najviše Strahinja piše tekstove, ali svi se tu uključimo pomalo. Dobro. Ivane, da vas pitam, vi ste veroučitelji i sada verovatno da su i vaši učenici obavešteni o svim tim i muzičkim dešavanjima koje su uslovno rečeno usko vezana za ono što im predajete. Koliko su oni razumeli, koja se njima numera najviše sviđa, je li ih ponela atmosfera, verujem da su bili gosti na koncertu pojedini? Jesu, bili su, pa oni uglavnom vole ove mlađe bende, Stavros i tako, nas maturca onako samo jedan primetan, kao dobro. Ali dobro, sad su neki drugi trendovi i muzički pravci popularni po srednjoj školi. Rock muzika je sad malo opet otišla u neku underground, da kažem, u underground vode, ali opet se vraća, veoma se vraća. I zato je veoma bitno da mi kroz muziku vežemo ljude za dobre stvari, za pozitivnu energiju, da vežemo za Gospoda, za Hrista, koji je u stvari Hristos, je darodavac svih talenata naših, mi njime živimo, tako. I onda eto na jedan ovakav način mi vraćamo njemu ono što nam je dao. Tako i da jednostavno širimo tu pozitivnu energiju. Samo da napomenem da je ovaj festival je udržan po blagoslovu mitropolita Kruševačkog Davida Perovića, tako da eto, imamo blagoslove, sve blagoslove. Dobro, a jel može muzička publika kruševačka da očekuješ neki koncert uskoro? Pa ako Bog da, možda na jesen, evo već prvi naredni nastup bit će u Beogradu, 31. jula, pa se planira i tamo u Rumi, u oktobru, u septembru, a vjerojatno ćemo, ideja da se ide kao karavan po Srbiji i da su to masovi, da prikupimo ljude, da to podignemo na više nivo, da bude pravi festival. Vidjet ćemo koliko ćemo uspjeti, koliko Bog da. Dobro, za kraj vas kao prosvetnog radnika, jel deca posećuju časove veronauke? Da, posećuju. Posećuju. Šta je vaše profesorsko najinteresantnije i najneobičnije pitanje koje su vam postavili učenici? Možete da izdvojite neku plejadi tih pitanja, tragaju za duhom i za Gospodom, svako na svoj način. Šta je vama kao profesor bilo najsimpatičnije? Najsimpatičnije, sad u plejadi svih pitanja, trebam da vidim. Pa, zašto Bog dopušta zlo, to je možda najbolje, zašto stradaju pravedni, tako to. Zašto nam se sve ovo dešava, recimo. Da, to je najčešće pitanje i nas odraslih. Dešava nam se po zasudi, da kažem, kad se budemo promenili kao ljudi, kao narod, kad se vratimo u Hristu, kad se mi kao lično, i na ličnom i na kolektivnom planu promenimo, onda će sve da krene na bolje. To ne može da ne krene. Da. Nikola, još jedno samo za kraj pitanje. Ti, Strahinja i ti drugari okupljeni oko vašeg benda, Stavros već popularan, da kažemo, jer su čuli i drugi klinci, tako uslovno da vas nazovemo, kao što reče vaš profesor Matorci, i mi smo čuli za Stavros. Koliko ste vi pokrenuli, kratko nam reci, još vaše vršnjake, da jednostavno, ako prosto ne mogu da budu baš članovi benda ili da osnuju bend, a koliko ste ih pokrenuli da slušaju baš tu muziku i da razumeju o čemu tekst govori? Pa, ja se nadam da smo uspjeli što više ljudi da pokrenemo. Stvarno, mislim, zahvalan sam što su nam uvek pune bine, tačnije dosta publike imamo. I nadam se da su počeli da razumeju i ako nisu razmišljali na taj način pravoslavni da su počeli. Tako da... Samo da kažem da na po kojoj su bendu učestvuje i Leven, znači to je novi bend, onda i Eschaton, Nikola Mijević iz njegovog benda Eschaton i Stavros. I mi ćemo biti u Beogradu i... Krajem jula. Da, krajem jula.
Mnogo uspeha na tom koncertu i na svim narednim. Vidimo se, mi ćemo nekako onako da vas pratimo medijski, pa kada vi dostignete baš neku slavu, ne zaboravite vi nas, dođite onda pa nam kažete otprilike neke povratne informacije kako su to ljudi na tom vašem muzičkom pravoslavnom karavanu prihvatili ono što vi svirate. Hvala vam i mnogo uspeha. Hvala vama. Hvala vama. Hvala.